gosh. Je hladno, jebote, jun mjesec. Ću da ga pitam što ti tražiš sa Zoricom kod drveta. Kad dođe, pa pitaj ga. Ušta za njim mjesto? A? Što ti za njim ne pričaš? Ne znam. Ti vidio kako me zaustavio na prolazu. Slučaj, pa ću dođu neću po sirijenu. Gdje je žlica? Ha? Gdje je žlica? Pojmo, nisam bila. Idem sad tamo. Ođe ga pitaš? Šta? Pa što ođe ga pitaš? Do. Šta? Šta radi sa Zoricom kod drveta? Ođe ga pitaj. Pitaj. Kao jedan pobrati me, kao. Ili te vuku za ruku? Pa video si. Pa si stala, što si izašla? Što si izašla? Ne znam, Mićo. Ti ne znaš što hoćeš, Maja. Znaš što hoćeš. Ćemo tamo. U kraj što je. Što hoćeš da sedi? Ne, što hoćeš, ajde? Pa rekla sam ti. Šta hoćeš? Da ga pitaš nešto. Mićo, što očekuš da ti kažem? Ti vrlo dobro znaš što ja mislim i što ja osim. Hoćeš da ga pitaš? A što je pričao kod drveta? Pa ne znam kod, ja znam, Maja, što se pitaš me. Dobro, Miću, ne dere mi se, molim te, nije mi dobro. Pitaš me što je priča, kako ja to znaš da je priča. Pitaću ga. Ako imaš nešto da ga pitaš, ajde ga pitaš. Ako ne znaš da spavaj, ne znam više šta ti kaže. Ako imaš da ga pitaš nešto, pitaj ga. Ako nema, spavaj. Ićemo tamo. Ajde. Šta? Gdje će? Ajde. Šta mogu jasno? Ajde. Te njene fore, razumeš? Meni priča jednom, priča njemu drugom. Ajde. Sve moje njeno je. Čekaj, sve nema da misle šta. Češ me sve da ja sve, da ja znam, kad probudiš se sam, ti zaplakat ćeš na... Gde si, Miće? Gde si? Evo ga, tamo smo zoveći. A? On još to drvio, znam se.
Idući tamo ti kod drve, da recimo, gdje smo... Idući tamo ti kod drve. Sovi. Šta se dešava? Šta se dešava? Sovi. Šta? Pjeva pjesme. Koja je pjesma pjeva? Pjeva. Drva pjeva. Pjeva pjesma će, hoće žene samo. Drma, drma, ljulja. Što obožavaš? Pa kome daj, tebi njemu, ajde, pošli. Stani, ne mogu, mi će sutra radim. Što, zbog čega, šta? Kod drve trebaš dodiš, jel? Ovdje kada spavat mene, ja nemaš, dali sam s tobom ovdje. Spavit ću. Kaži fino, ili spavet, ili traži kod drve ta razgovor. Spavit ću. Hajmo da, sad želite, ajde. Doći ću u kazino. Šta kažeš? Doći ću u kazino. Neću u kazino, jedin dobro, treba se, da se skuća, pola, pet, četiri, dvajest. Poslušaj mene, idi kod drveta, traži ženu. Poslušaj mene. Poslušaj mene žensko drvo. Šta može mi pomoći drvo? Pa i, traži razgovor. Alo? Poslušaj mene, majko, ne poslušaj. Pa da ih poslije da ga pratim, gdje im tamo. Neću izbati ih kod drveta, šta te boli kurik koga prati. Ajde, to brne na prljevo, to sam prati. To, Mićo. Ne. Pa šta te boli kura? Pevo Tomine pesme, možda priča o ženi. Šta te briga, ti kod drveta ženska za sebe. Aj sam. Šta ću ti ja, bre, ti kod šta ću ti ja? I ti kod drveta sam. Ovo nije s tobom, ajde, ajde, ajde. Ajde, živiš kod drveta. Oći, sva. Ajde, ajde, ajde. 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 Oće Maja, ide kod drveta, traži pjesme. Hoće onda ide kod drveta. Hajde. A? Stani da završi, stani da završi. Hoće on 25 dana. Hoće, hoće. Zveš je moj koji je pijan kod crna. Zveš je moj koji čovjek kod drveta, 3 sata stojim. A šta priča? Skoro je otišao, skoro je otišao. Vi prije toga 2 sata kod drveta. Ne, a pre toga ne znam. Sad ima jedno 5 minuta. Priča mu život i peva pesme. On je kod drveta sat vremena. Pre toga da, sad nije. Sad je sad vremena, iđu kad znam kad si izašli iz kazina. Ne, sedeli smo tu. Sedeli smo tu, oni. Ja, moja napolje sad vremena. Ne, oni ja sedeli tu životan. Mi napolje sad vremena, Zorica. Bili u kući, vraćala si išu otak, kad je vraćala došli po starinu. Ja sam ga vidjela pre 5 minuta. Pa on je očeo ima sad vremena tamo. Sad će da ga zovem, ajde. Ima kod drveta. Ču vam samo. Ajde. Pazimo da padneš, pazim. Neću mi će. Kako folirant. Pa dobro, izne folirantstva. Pa ima pravo da folira. Ima pravo ovdje, svak da folira.
Što ti ne foliraš? Ne znam. Pa šta ću ti da ja, brate? Ti ne znaš šta hoćeš. Prvo se odluči šta hoćeš, Maja. Kad se budeš odlučila šta hoćeš... Znam ja šta hoću. Pa onda šta čekaš, šta je problem? Ili ide spava ili radi stvari direktne. Ništa tu na pola ne glumbu dao neko. Moja Maja. Evo ti Majo. Stolica. Evo hota, Majo. Pusti je Ivana ti. Ja sam u hotelu da znaš. Ovde stoji od jutra s ova flaša i niko živ da je dirne. Opet što maknem tamo. Ja sam rekao što treba da veš, Maja. A ti mene nešto slušaš ništa, Maja. Ništa, Maki. Ja dugo nisam živ, srce i duša venu. Sutra ti je rođendan, Ane. Nije sutra. Pa, sutra, danas ti je ženska glava. Pa da. Majo, hoćeš do hotela ili ćeš do drveta, šta će? Čekam da izaći. A ćeš početi meni kod drveta? Traži da nas do drveta. On je tamo. Kakve to ima veze? Ispršite da ga proganjam. Ne proganjaš ti, ti ideš kod drveta. Ne može mi kod drveta 5 sati. Sorica, tu prži čorbu. Ma ne, što niko ne prži čorbu, kapi da se. Niko. Ma kod drveta 5 sati še. Kod drveta? Da. Priča drveta ima? Ma pjeva tamo šta manita. Sam? Zaljubio, ne zna gdje da kada. Miću, idi ti tamo, vidi što se dešava. Boli me kurac za njega. Idi, vidi tamo, molim te. Boli me kurac, imam ja sa njim. Što je boli kurac? Ja sam rekao tebi. Ti glumiš budalu. Glumiš budaletinu, ne znaš da slušaš ništa. Ja s tobom tu sad da se prepirim i da se ja svađam s tobom. Ja. A da, kaži, objasni. Nema me, ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venu mi. Ajmo zajedno kod drveta. Ideš gornom, od kod drveta? Oću, ajde. Zajedno. Ajde, moj tebe mater, ja opičku. Ajde. Ajmo te batiš. Češ kod drveta, ajde. Boli me uho. Ajde. Sad će dođe ona za mnom. Reci ti satram, ja si kod drveta. No, imaju pravo i drugi djeko treba. Normalno. I kod dvije tarasima svoje. Neće. Ti si sigurno da radimo pravo stvar.